Visoke temperature pogodile su teritoriju cele naše zemlje, pa samim tim i Zrenjanin, a prema rečima zamenika gradonačelnika Zrenjanina Saše Santovca, grad želi da stvori što bolje uslove Zrenjanincima da prebrode velike vrućine. Ono što jeste činjenica da smo mi održali štab za vanredne situacije, razmatrali sve te mogućnosti pomoći, došli smo do informacije koje danas izlaze i da javnost obaveštavamo o tome na koji način oni mogu da imaju određenu pomoć u ovim situacijama. Jedna od tih pomoći je pomoć hitne službe. Došli smo ovde danas da obiđemo prosto da vidimo kako je hitna služba u ovim situacijama se prilagodila, šta je to uradila što smo mi zahtevali dodatno kako bi izašlo u susret građanima, jer smo svesni prosto da na ovakvim temperaturama će biti broj poziva dosta uvećan. Mogu da kažem da sam zadovoljan sa onim što smo danas mogli ovde da čujemo kako je organizovana hitna služba. Naravno, posebno mi je to drago zašto smo mi kao grad u proteklom vremenskom periodu izdvojili dodatno sredstvo za kupovanje novih vozila. Jedno od vozila dobijeno i u okviru konkursa koje je imao i Lav pivara, znači koja je imala sa gradom Zrenjaninu, i sad sve to što imamo prosto moramo staviti u funkciju sami građana. Služba je organizovana dosta dobrom nivou. Naravno da je naša želja da imaju što manje poziva, to je što manje potrebe od strane građana. Saša Santovac je još istakao da je jedan od problema to što grad Zrenjanin nema svoju cisternu za vodu, ali da će u slučaju problema sa vodosnabdevanjem cisternu na upotrebu dati zrenjaninski vojni garnizon. Mi smo u ovom trenutku uradili jednu bitnu stvar, zajedno sa garnizonom Zrenjanski, znači sa našom vojskom koja se nalazi u našem gradu, smo dogovorili u slučaju neželjenih situacija, nedostatka ili problema u određenom vodosnabdevanju da pozajmimo cisternu koja se u ovom trenutku koristi u samoj kasarni. Ali ovo je jedan jasan signal svima nama da moramo da radimo na kupovini cisterne, znači koja će u svakom trenutku jedna ili dve biti u mogućnosti, ne daj Bože, da reaguju i da biti na usluzima građana Raze. Moram da kažem da mi je žao što u ovom trenutku ne možemo to da uradimo, ali to su naše činjenice, to je ono sa čime se mi suočavamo i samo je na nama prosto svima da moramo te probleme da rešavamo i da to mora da bude nešto što je prioritetno i što mora da se kupi u narednom periodu, bez obzira na sve potrebe, zahteve, želje i ostale stvari. Cisterna je nešto što je neophodno i što mora da bude predmet javne nabavke, predmet izdvojenih sredstava iz budžeta, i u narednom periodu imamo jednu, dve, tri cisterne u našem gradu. U sklopu priprema za moguću vanrednu situaciju usled visokih temperatura, grad Zrenjanin je održao dva sastanka štaba za vanredne situacije. Prvi je bio povodom mogućih požara usled visokih temperatura i paljenja stranih useva. Mogu da kažem da smo iznašli mogućnosti da sva dobrovoljna vatrogasna društva koja je funkcionišu na teritoriji grada Zrenjanina imaju spremna vozila, ispravna vozila. To se nije dešavalo u proteklih 20 godina. Spremni smo da odgovorimo na sve zahteve i na moguće požare koji će biti izazvani visokim temperaturama. Sa druge strane, pridružujemo se apelu vatrogasaca da je zabranjeno paljenje stranih useva, stranih ostataka na njivama. Sa druge strane, postoji mogućnost uvođenja vanredne situacije po pitanju visokih temperatura. Imamo dogovor i ugovor sa Vojskom Srbije da nam da na ispomoć njihovu cisternu za pijaću vodu, i ukoliko do toga dođe, bit ćemo spremni da odgovorimo na zahtev. Iz službe hitne medicinske pomoći u Zrenjaninu poručuju da vredno rade i pružaju pomoć sugrađanima, a ističu i da je u poslednja tri dana značajno povećan intenzitet intervencija. Trenutno tri lekarske ekipe svakodnevno na teritoriji opštine Zrenjanin i 22 sela pružaju hitnu i neodložnu medicinsku pomoć našim građanima. U poslednja tri dana povećan je intenzitet intervencija do 30%, to je preko 30 dnevno svaki dan maltene. Pored toga, dispečerski centar je jako opterećen, daju savete našim pacijentima. Najčešće reagujemo zbog toplotnog udara, sunčanice, kolapsa na javnom mestu, a i normalno povećan je broj intervencija kod hroničnih pacijenata koji boluju od kardiovaskularnih oboljenja, od obstruktivnih bolesti pluća.
Kada su u pitanju visoke temperature, saveti iz hitne pomoći su da se ne izlazi napolje od 10 do 17 časova, da se konzumira što više tečnosti, kao i da se oblači što tanja garderoba svetlijih boja.